Čovek koga ćete videti u sledećem kadru ima već 35 godina postojanja, a ja imam 36 godina. Vujo, zdravo i dobrodošao u emisiju Megafon News. Znači da si ti stariji od mene? Pa otprilike za godinu dana. A tako znači, pa dobro, hvala ti što si nam malo podmladio, ali ovaj, sviđa mi se kako razmišljaš. Dobro, nisam samo lepo rekao da u stvari KBO postoji 35 godine, tako, a samim tim i ti u tim već muzičkim vodama, je tako, ili to traje možda i duže? E, sad si me zazno, ja sam mislio da si me podmladio, međutim ti sad misliš na postojanje benda, tako da u ovom slučaju si u pravu. Naravno, 35 godina postojanja grupe KBO ili kako bi drugi rekli KBO. Sad šta je pravilno, to ćemo reći u sledećoj emisiji. Ukrao si mi pitanje, ja sam teo te pitan da li se kaže pravilno KBO ili KBO, ali nema veze. Ali s obzirom da postojite 35 godina i ima nešto, jel te kao lepo za publiku i za sve ljude koji vas vole, to je 21. oktobra u Čaurnici proslavljaš 35. rođendan, je tako? Evo sad to pripučujem od tebe, ali ponovit ću, pošto volim da ponavljam stvari. Znači, 21. oktobar, Čaurnica, to je, ako ne znate šta je Čaurnica, to nije tamo gde se skupljaju čaure, nego to je tamo gde se održava Arsenal Fest, pa negdje tamo između, gde su bili neki tehno, ne znam ja, tako nešto. E, tu nije loše i za koncerte, svako koji je bio prošle godine na neku su godine, ove godine u aprilu beše Megafon kada je pravio svoj čuveni koncert. Na istom tom mestu bit će i ovaj spektakl gde će grupa KBO proslaviti svoj rođendan uz neke druge goste. Znači da kažeš ko su ti gosti, znam da će se pojaviti nekoliko bendova i nekoliko članova nekih drugih bendova, pa da kažemo ko su ti ljudi. Ono što je već najavljeno na Facebooku, da ne kažem Facebooku, da, najavljeni su znači Sixpack, ja se izvinjam, iz Smenjske Palanke, naši stari prijatelji, stari punkjeri, Ondak Larska, svi znamo šta je to, znači ovaj narkomanski rock and roll sa dve bas gitare, i imamo, da, naravno Ludaki u razvoju, koji uvek opravdavaju svoje ime i nadam se da će ovog puta opravdati naziv benda maksimalno. Naravno, tu su i pojedinci, da ne kažem individue, kao što su Laza iz benda Čovjek bez sluha, onda tu je naravno Vuk Punker iz Dishumanity, a bit će i Marko zvani Maliđa iz čuvene grupe Timble, a njegova malenkost također sviraju u grupi Dishumanity. Mislim da će biti još nekih gostiju koji će se pojaviti, i to van Srbije, i zauzeti svoju poziciju na bini, da ne kažem stage-u, ali neka to budu, ajde da kažemo, gosti iznenađenja, pa ćemo vidjeti ukoliko ne budu dovoljno pijani ili drogirani, možda će se i pojaviti. Dobro, ajde sad, 35 godina je puno, hoćeš da nam kažeš ko je bila prva postavka benda i ko sad svira u bendu? Na, pazi, prva postavka benda, baš prva, ne, počet ćemo. Onda najduže, najpoznatije? Ne, prva postavka benda koja je ugledala svetlost dana na stage-u jeste pored moje malenkosti Aca, Miša koji je peva, Aca svirao gitaru, ja sam također svirao gitaru, i Rajko, moj brat od tetke, on je svirao bubnje. To je bila prva postavka koju smo svirali dalekog februara 1982. u Domu omladine na čuvanoj i svirci koja se zvala Svirka da se smrzneš, pošto se održavalo u februaru mesecu, samo što nije padao sneg. Na toj svirci su bili i mnogi drugi kragujevački bendovi, bilo je krcato, bilo je prepuno i mnogi je prepričavaju baš zbog tog ludila te hladnoće, i što su tad se pojavili neki marsovci bankeri koji su se prethodni dan sami šišali, i onda smo izgledali kao neki likovi iz filma Bitka na Neretvi kad prelaze onu reku, kao da smo izgledali svi tifusari, jer smo se toliko izujedali sa tim šišanjem da smo stvarno izgledali kao tifusari. Znači, to je pravi punk. A tri i po decenije posle, ko svirao u KBO ili KBO? Tri decenije posle, postavka u zadnjih, ja mislim, 4 godine. Iveza je na gitari već punih 13 godina u bendu, koliko se ja sećam, možda i više, slavo baratno s tim godinama.
Voja koji je zadnje 3 godine u bendu i moja malenkost koja je od početka u ovom sastavu. Ovaj sastav je, se kaže, vrlo stabilan, ne planiramo nikakve personalne promjene i nadam se da će sljedeći 35 godina da bude u ovom sastavu. Jedina dobra stvar kod divizije i Voje je to što ne moraju da se šišaju, ali dobro. Ajde sad ovako, šta naše gledalce interesuje, to je koliko košta karta, gde može da se kupi. Da ponovim, samo 21. oktobra je proslava rođena KBO-a, tako da koliko su karte? Znači, mislim na KBO, to je KBO. Mislim da karte mogu da se kupe u Domu omladine. Postavljamo Domu omladine i bit će 350 dinara u preprodaji, a na dan koncerta bit će 500 dinara. Obzirom kakav je line-up, ja mislim da to nije velika cena karte, ali obećavam da će biti sve na vrlo, vrlo profesionalnom nivou, tako da ovakav punk spektakl mislim da nikad nije bio ne samo u Kragujevcu, već i u široj okolini. Ništa, Vujo, hvala ti puno, pa vidimo se na tom punk spektaklu. Spektakl. Ja ih vidim svaki dan.